Ćao ljudi, večeras imam u gostima jednu meni veoma dragu, poprilično blisku osobu. Mislim da je prilično dobro poznajem, nisam baš sigurna, ali u svakom slučaju je neko koji je meni veoma intiman. Dobroveče. Zašto ti je ovo trebalo u životu? Nemam pojma. Koliko imaš godine? Nekad 5, nekad 105. Šta najviše voliš? Da putujem po svetu. Šta preziraš? Taksiste koji brbljaju. Koja ti istorijska ličnost fascinira? Marija Antoaneta. Čega se najviše plašiš? Aviona. Ko su ti omiljeni reditelji? Hitchcock, Wim Wenders, Lars von Trier. Kad onako razmisliš o sebi, šta misliš kositi? Ja ti ovako svim gostima postojiš ovako pitanje. Trebalo bi da sam homo sapiens. Koja je tvoja najveća perverzija? Klopanje hleba u krevetu. Po čemu želiš da budeš zapamćena? Po dobroti. Ljudi ili životinje? Tašno. Za čim žališ? Zbog nekih pogrešnih procena. Šta te čini srećno? Inspiracija. Koga bi isprebijela da možeš? Lažove. Šta čitaš? Ljude. Šta bi promenila na sebi? Zeznuta si ti, znaš? Uglavnom sebe. Šta bi promenila kod sebe? Tebe. Koji je tvoj grad? Pariz. I zašto? Zbog energije. Kako vidiš sebe za godinu dana? Za godinu dana. Preko puta tebe. A za 100 godina? Isto. Šta imaš da poručiš našim gledalcima? Da stalno budu inspirisani. Dragi moji, hvala vam što ste pratili još jedne inspiracije sa mojom, ne znam kako da nazovem, gošćom. Pratite me u sledećoj emisiji u novim inspiracijama i ćao, pa pa.